Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Ovo je, naime, tematski video, kao što sam naslov i kaže. Baziran je isključivo na mom ličnom iskustvu i nekako mi je bilo logično da nakon video o vantelesnoj oplodnji snimim i ovaj video. Tako da nadam se da mi niko neće shvatiti pogrešno ili da će ovaj video delovati obeshrabrujuće za neke. Nije mi to namera. Tako da ispred sebe imam komp jer sam napisala bukvalno ceo tekst koji želim da vam ispričam, da slučajno nešto ne bih zaboravila. Tako da bih počela i nadam se da mi niko neće zameriti na čitanju vezano za ovaj video. Ja ću se naravno truditi da se ubacim što je više moguće ukoliko se setim još nečega. Pre svega želela bih da napomenem da je ovo moje lično iskustvo i da sve što budete čuli u narednih nekoliko minuta ne znači da svaka žena koja prolazi kroz proces vantelesne oplodnje može da očekuje ovakav ishod kao što sam, odnosno ovo što sam prošla ja. Tako da bih svakako preporučila da malo više obratite pažnju na eto eventualno neki potencijalni problem. Naime, kada sam snimila svoj prvi video vezan za vantelesnu oplodnju, zaista sam naišla na vašu veliku podršku i razumevanje. Tako da iz istog razloga želim da i ovo podelim sa vama, pa možda nekome bude i od koristi. Evo ovako, prvi pregled nakon porođaja carskim rezom je protekao sasvim u redu koliko se ja sećam. I to je bilo 6 mjeseci nakon porođaja gde mi je rađena papa test i tada mi je papa bio grupa 3. Dobila sam neke vaginalete koje su rešile problem. Naime, rečeno mi je tada da je to u principu dešava se, nije ništa neobično da se neka infekcijica desi jer je porođaj bio ne tako daleko. Tako da nakon tog rezultata pape 3 i tih vaginalete koje sam iskoristila, posle par mjeseci ja sam ponovila papu i pregled i papa je bio 2. Znači, to je već bio neki decembar 2016. godine, odnosno godinu dana već nakon porođaja. Ja sam završila to sve i dobila sam papu broj 2 koju sam naravno i želela. Ubrzo nakon toga odselili smo se u Nemačku i naravno, kao što svako preseljenje i nosi izazove razno razne, tako smo se i mi nekako nosili sa time. Nekako u sebi potajno želela sam još jedno dete. Naravno, ne tako brzo, ali tipa kada moje dve devojčice porastu malo više, tipa možda 2-3 godine maksimum, ja bi eto eventualno želela još jedno dete, ali sam uvijek znala da ja više ne bi želela da prolazim kroz vantelesnu oplodnju, nego ako se slučajno desi to možda neki, mislim, prirodnim putem, spontano desit će se, ako se ne desi, ok, ja sam i više nego zadovoljna jer imam njih dve. Tako da, da, još jedna, sad sam se podsjetila da je neka granica do koje bih ja pokušavala, odnosno starosna granica do koje bih ja pokušavala je moja 40. godina. Tada u to vrijeme sam imala skoro 36. Znači, par mjeseci boravka u Njemačkoj, stvaranja novih navika, osluškivanje svega i svačega, skrenuli mi potpuno misli, ali potpuno misli sa svega toga i nisam čak ne mogla ni da pretpostavim da će se uskoro nešto promijeniti. U maju 2017. godine sam ostala u drugom stanju, sasvim spontano i prirodnim putem, tako da nekako mi sve to bilo neprimetno i lagano, možda zato što nisam ni obraćala pažnju niti posvećivala toliko o tome. Ne znam, jednostavno tako se desilo,
totalno slučajno, mislim slučajno, ono, ne totalno nezapaženo za mene, nekako lagano. Već samo dan nakon što sam videla za mene po prvi put pozitivan test na trudnoću, doživela sam pobačaj. Otišla sam naravno kod doktorke, kod ginekologa, odmah sam primljena. Znači, bukvalno u roku od sat, dva, kada sam ja to primijetila, nastupilo je krvarenje, ja sam odmah otišla kod doktorke i mogli su samo naravno da mi konstatuju da je u pitanju pobačaj i odmah su mi izvadili krv. Beta je naravno pokazala tu trudnoću, ali isto tako i u nekim parametrima padanja i šta ja znam. Tako da definitivno je bila trudnoća i koju sam eto sasvim, sasvim slučajno. Ja sam, čini mi se, test uradila možda 2 dana nakon izostanka ciklusa i eto uhvatila da mi je trudnoća tipa možda treća ili četvrta nedelja, između treće i četvrte nedelje, i već sutradan sam dobila taj pobačaj, nastupio pobačaj, tako da nažalost eto, to se desilo. Nakon što su mi dali normalno potvrdu da je pobačaj u toku, odnosno da se desio pobačaj, nisu mi radili nikakvu keratažu niti bilo šta slično tome, zato što je jako, jako rana trudnoća i to se, tako su mi rekli, odradi prirodnim putem, sve to izađe, tako da. Ali su mi savjetovali jednu stvar, a to je da eventualno uradim neko genetsko testiranje, odnosno da probam da saznam zašto se to desilo. Naravno, meni je bilo preko glave i testiranja i razno raznih tih analize i gluposti od svega od vantelesne oplodnje, tako da ja sam to hvala ne, ali odbila, jer nisam želela zaista da se bakćem s time i doktorki sam rekla da ja imam kući dvoje dece i da je ovo bilo bukvalno ono pokuša, ako se desi, desi se, ako se ne desi, šta da radim, ja sam i više nego zahvalna Bogu što imam dvoje dece, žive i zdrave, tako da naravno je bilo malo u čudu, zato što je to ovde sasvim normalno da kao da morate da znate šta se dešava sa vama, ali ja sam to odbila jer u principu, nažalost, tako je kako šta da radimo, idemo dalje. Osjećanja su bila jako, jako pomešana. Ja sam bila jako tužna narednih nekoliko dana. Ali sam bila i srećna. Zašto? Zato što mi se to desilo nekako prvi put da ja ostanem u drugom stanju prirodnim putem. Odnosno, to je prvi put da sam ja uhvatila tu trudnoću u takvom ranom stadijumu. Ja verujem da se meni to dešavalo i ranije, ali jednostavno nisam je možda uhvatila na vreme, jer sam uvijek čekala da to prođe malo više dana od izostanka ciklusa i šta ja znam, e onda je posle to vodilo ka vantelesnoj oplodnji, više nisam htjela uopšte da se opterećujem sa time. 6 meseci kasnije, doktorka mi je zakazala taj, znači 6 meseci nakon pobačaja, rečeno mi je da dođem na pregled. To je bio neki decembar. Sećam se početkom decembra i ne znam samo tačno koja godina, da li je 2017, čini mi se da je tako nešto. Da mi uradi jednostavno papu i redovan ginekološki pregled, pošto je ovde sasvim normalno i u obavezi ste, jer vas opominju da dođete na godišnji pregled kod ginekologa. Naravno, otišla sam, ispričala sam je ponovo sve, pošto prvi put kada sam bila kod nje, nisam joj uopšte pričala moju istoriju svega i svačega, tako da smo sele i ispričala sam joj o vantelesnoj i o normalno redovnim ginekološkim pregledima, kao i o rezultatima pape i šta ja znam. Uradila mi je papu, normalno vaginalni sekret i šta sve tu još ide.
kolposkopiju i rekla je, pošto ovde praksa, da ukoliko je sve u redu, oni ne zovu uopšte, a u slučaju da nešto nije u redu, oni će me nazvati i to u roku od 2 nedelje. Pošto je to bio, opet kažem, neka početak, sredina decembra, zahvatili smo i te praznike i to se malo odužilo i to se sve prebacilo za januar, kada sam ja dobila, nažalost, poziv. Sećam se da smo suprug i ja bili na nekom sajmu, da li je građevina, interijera, nije ni važno, toliko smo bili. Ja volim to sve, inače moj suprug je arhitekta i ja ga pratim na svim tim sajmovima jer mene to zaista zanima i mnogo mi je to lepo. I onako smo bili, ono, nismo znali gdje ćemo pre da pogledamo, šta ćemo pre da vidimo i vidim nepoznat poziv i to iz ovog dela grada gde mi živimo i odmah sam znala da je to. Kada sam se javila, nazvala me je jedna poznanica koja me uputila kod te doktorke. To je žena od kolege moga supruga i rekla mi je da rezultati nisu dobri, ali kao da ukoliko mogu odmah sutradan da dođem, naravno da nisam mogla da preživim tu noć, a da ne saznam momentalno šta to nije u redu, pa sam je nekako zamolila da mi ipak kaže i preko telefona, iako je ona to uporno odbijala, jer nije želela ona to da saopšti, nego da ostavi prostora i vremena za doktorku. Saopštila mi je da su mi rezultati loši i da sam, da je moja dijagnoza papa četvrta grupa, i to CIN 3 sa hajsijelom. Sad ću objasniti ja šta je to. Znači, papa 4, CIN 3, hajsijel. To je predkancerogeneza serviksa. Kao što svi mi znamo, postoje 5 grupa pape. Prva je normalan nalaz, druga je zapaljenske promjene na površinskim ćelijama. Ja sam ovo sve iskopirala sa Wikipedije, tako da mislim da je ovo sve pouzdano. Treća grupa su displazije, odnosno blaga, srednje teška i teška, to su te neke promjene. Četvrta grupa je karcinoma in situ, to je ono što su meni našli, to je ta prekancerogeno stanje. I već peta grupa je sumnja na invazivni karcinom. Što se tiče onoga CIN 1, CIN 2 i CIN 3, kod mene je bio CIN 3. Ja sam imala tešku displaziju, odnosno to su te teške kao neke promjene gde se diskarotične ćelije javljaju u svim slojevima, ali je očuvana slojevitost pločasto-slojevitog epitela. Što se tiče, ja sam imala također pored svega toga i high seal oznaku, to je već značilo ovako. Seal znači skvamozna intraepitalna lezija. Reč skvamozna, ja ću vam sve ovo pročitati. Reč skvamozno odnosi se na tanke ćelije na spoljašnjoj površini materice. Lezija je oštećenje, a odnosi se na abnormalno tkivo. Intraepitalna lezija znači da su promjene lokalizovane u površinskom sloju ćelija. Seal se deli u 2 kategorije. Niski i visoki stepen. Niski stepen znači rane, promjene veličine, oblika i broja ćelija. Visoki stepen podrazumava prekancerogene ćelije koje se jako razlikuju od normalnih. U engleskoj terminologiji ove 2 promjene se nazivaju L-seal, znači to su te niskog stepena ćelije prekancerogene i high-seal, to je ono što je bilo kod mene, to su visokog stepena prekancerogene ćelije. Znači, moja dijagnoza je bila papa 4, predkancer, CIN 3, znači teška displazija, odnosno u svim tim slojevima, i high seal su bile, znači, visokog stepena
prekancer, visokog stepena predkancer. Nažalost, to su bile moje vesti. Taj ceo period, još neke stvari su se dešavale u našoj porodici, o tome ne želim da pričam, ali na sve to desilo se još i ovo i meni je toliko sve to teško palo, ali opet nekako, ne znam kako sam, verujte, ne znam kako sam se iskopala iz toga da ne padnem u neku depresiju ili nekako, ok, život ide dalje, vidjet ćemo šta će da se desi. Molila sam samo Boga da nekako me pusti da živim još malo, zato što imam dvoje male dece, one su tada imale 3 godine i baš mi bilo loše. Ali nekako, naravno, čovjek, ja ne odustajem, tako da i nikada nisam i nikada neću. Tako da, popričala sam sa doktorkom, ona mi je rekla da se smirim, da je to sve rešivo i naravno predložila mi je konizaciju. Reč konizacija nikad u životu čula za nju nisam, niti znam šta je, niti znam šta se tu radi. Kao što sam objašnjavala i u prvom videu vezano za vantelesno, ja sam uvijek želela da znam unapred šta me čeka, šta će mi se to nešto dešavati, šta će mi se nešto raditi ako je u pitanju neka intervencija, šta ja znam. Objasnila mi ukratko šta je konizacija i dala mi je kontakt neke njene prijateljice, doktorke, odnosno koja radi u bolnici i rekla mi je da se pozovem na nju i da mi hitno to zakaže i da će ona meni to odraditi što je brže moguće jer se onda to jako puno čeka. Naravno, i više nego zahvalna, okrenula sam se i otišla, ali opet nekako nisam željela da verujem u sve to. Nazvala sam svog doktora u Beogradu, onog isto koji mi je vodio trudnoću, to je profesor Miković. Kontaktirala sam sa njim i mi smo već posle nekih mjesec dana otišli u Beograd, jer sam željela da to mi provjeri, da ja budem potpuno sigurna, da ja čujem i od njega zapravo da je to to ili nije to to. On je potpuno uradio na isti način. Meni su rađene 2 pape. Jedna je sa spoljne strane grlića materice, jedna sa unutrašnje. I taj test je naravno potvrdio sve ono što je potvrđeno i ovdje u Nemačkoj. Tako da mi je zakazana ubrzo lip, odnosno uređena mi je prvo biopsija. Biopsija je utvrdila to isto, znači da su u pitanju te skvamozne ćelije, da je predkancer i da mora da se odredi nešto malo konkretnije. Nakon mjesec dana urađena mi je LIP neka metoda. LIP metodu ću vam pročitati šta znači po definiciji. LIP je postupak u kome se koristi specijalni elektrohirurški nož i potvrđeno, to sam ja nešto pisala. Znači, LIP je postupak u kome se koristi specijalni elektrohirurški nož gdje se odstranjuje taj sumnjivi deo na grliću materice. Moj doktor je želeo da izbjegne konizaciju jer bi time, kao što sam i negdje čitala, smanjio mi šanse da ostanem prirodnim putem u drugom stanju, iako je znao da želim da pokušam. A pritom, moja materica je, grubo rečeno, tako oni nazivaju, moja materica je još i zavaljena, tako da je bilo baš ono otežavajuće okolnosti na sve moguće načine, ali na kraju smo došli do toga da je konizacija bila neizbežna jer su te ćelije koje su bile duboko u tkivu i da je bio jedini način da se eliminiše sve to, zapravo konizacija. Što opet vraćamo se na ono da je ova doktorka u startu predložila konizaciju i bila je u potpunu pravu. Konizacija, sad ću vam pročitati definiciju konizacije. Konizacija ili konizacija grlića materice je dijagnostička i terapijska metoda
kojom se hiruškim metodama uz pomoć električnog ili laserskog noža vrši duboko isecanje grlića materice u obliku konusa. To mi je određeno krajem maja 2018. godine. I tada je to sve rađeno u totalnoj anesteziji i sećam se da sam nakon buđenja imala jako velike bolove. Ja inače zaista imam visok prag tolerancije na bol, mogu dosta toga da izdržim, ne zato što sam ja sad glumim neku hrabrost, nego jednostavno mogu da izdržim. Ja čak i glava kada me boli, ja čekam bukvalno da dođem do granice ludila, pa tek onda da popijem tabletu, zato što podnosim, nekako podnosim taj bol. Tako i ovo, desilo se da ovaj bol zaista nisam mogla da podnesem. Sećam se da su mi davali neke injekcije za protiv bolova i da je bilo baš katastrofe. Da sam se zadržala i nekih sat vremena skoro nakon intervencije u ordinaciji, da bih se smirila, i dobila sam i neke antibiotike i svašta nešto. Ja sam otišla sam sama za Beograd, tada kada mi je to rađeno. Da, nisam napomenula da mi je to profesor Miković radio u Beogradu. Nekako njega sam uvijek imala nekako najviše poverenja. Iako opet kažem da je ova žena ovdje ni mrvicu nije pogrešila, ali opet nekako sam željela da to odredim. Da to odredi meni poznat doktor, tako da otišla sam sama za Beograd, odradila to sutradan, odležala sam taj dan i već sutradan sam bila na putu za Nemačku nazad, iako su mi savjetovali da kao nisi normalna, moraš da ostaneš još da ležiš dan, dva. Nisam mogla jednostavno, to je bio prvi put da se ja odvojim od moje dece i to mi je bio još sve i na sve to taj razlog, tako da mi sam želela što pre da se vratim da ih izgalim. Par dana kasnije, pošto su mi rekli da mora da prođe par dana, da oni dobiju rezultate opet toga svega, dobila sam poziv od profesora Mikovića, gde mi je zaista saopštio u tom trenutku najbolje moguće vesti, a to je da je promjena skroz otklonjena, da je uspeo sve da skloni i da sve što sada mi predstoji, to je da što više onako boostujem taj imunni sistem, jer je on zapravo jako veliki faktor u oporavku celog tela i organizma. Tako da sve što je bilo u moje moći, da, savjetovali su mi također da ne radim nešto specijalno vezano za te fizičke aktivnosti, sporta, ovog onoga, nego ono lagana šetnja. Inače, ja jako volim da trčim i to je ono što sam radila zadnje, ne znam, nija koje vrijeme. Uglavnom, eto, par mjeseci sam dala svom tijelu da se lagano nekako oporavlja, onda sam se vratila naravno i na trčanje, pošla sam i u teretanu, nekako uvijek smo se mi zdrava hrana nikad nije bila problem, uvijek smo se mi zdravo hranili, ja kuvam prvenstveno i deci, a naravno i nama, i pazimo šta jedemo. Počela sam malo više da obraćam pažnju na kilažu, mada nekako sve što god da sam pazila više, nekako sam se i gojila, uopšte mi nije bilo jasno jer nikada nisam imala problem sa kilogramima, ali eto, nakon trudnoće sve se to nekako promijenilo, što se vjerojatno velika većina žena može poistovetiti sa mnom. U decembru 2018. godine, znači malo 6-7 mjeseci nakon toga, mi smo opet otišli za Beograd i tada mi je urađen papa test da provjerimo da li je sada sve u redu. Naravno, papa je bio 2 i ja jednostavno sam tog trenutka mi je pao kamen sa srca, tog trenutka su mi sve te loši momenti, loše stvari postale ostale tamo negdje gdje su trebale da ostane. Jako je bitno da redovno posjećujemo ginekologa. Ovo zaista nije više nikakva neka fraza ili bilo šta. Ja sam ga uvijek redovno posjećivala, pa sam eto opet
niko ne zna šta se desilo u tom kratkom periodu i zašto se tako nešto iskomplikovalo. Ali je jako bitno i da ako imate neke sumnje, zahtevate da vam rade te dve pape i sa unutrašnje i sa spoljašnje strane grlića materice. Ja nisam uopšte znala da postoji ta opcija sve dok mi ova doktorka nije rekla za to, da se to ovde praktikuje i da u principu poučen iskustvom i nije to tako loša varijanta. Znači, zahtevajte da vam rade i papu sa unutrašnje i sa spoljašnje strane grlića materice, jer ne daj Bože nešto možete da saznate ili ne, ali svakako će ići vama u prilog. Jako mi je važno da me niko ne shvati pogrešno, odnosno da ne shvati moju lošu nameru. Nije mi bila nikakva loša namera. Možda gledaju ovo žene koje tek očekuju vantelesnu, koje planiraju vantelesnu. To ne znači da ja ovim želim nekoga da obeshrabrim. Naprotiv, ovo je samo poziv da malo više obratite pažnju na svoje zdravlje. Kao što vi već svi znate, to naravno nisam ni prva ni posljednja koja se nešto slično ovome desilo, ali ja sam imala sreće pa sam sve to nekako, da kažemo, na vreme uhvatila i rešila. Tako da, drage moje žene, ili eto imam i muškaraca koje me prate, sugerišite na vaše žene, sestre, drugarice, prijateljice, na sami sebe, da jednostavno obratite malo više pažnje svemu tome, jer je nažalost Srbija u vrhu po kanceru grlića materice. Tako da nadam se da će ovaj video nekome pomoći, da nekoga neće obeshrabriti da krene na vantelesnu oplodnju, jer će povezati možda ovaj problem sa vantelesnom. Ja ne znam zašto se to meni desilo. Iskreno rečeno, postoji mogućnost da mi se desio neki problem nakon svih tih silnih hormona koje sam dobijala u samom procesu vantelesne oplodnje. Jer mi je i rečeno da mogu da očekujem možda neke probleme, ali niko ne može da potpiše da je to od toga, niti ja mogu da kažem da je to od toga. A opet ne mogu da kažem i da mi je to genetski, jer u mojoj porodici i familiji niko nikada nije imao neki sličan problem ovome. Tako da, nadam se da mi nećete zameriti, nadam se da ću možda nekome pomoći. I nadam se da ću moći eventualno i nekome da odgovorim na neko pitanje, ako ima neko pitanje i ako želi nešto da me pita, slobodno me pitajte. Možete mi postaviti pitanje ili preko Instagrama ili preko e-maila. Moji svi kontakti su u opisu videa. Tako da uskoro se čujemo sa još jednim tematskim videom. Umeđu vremenu ću vam nastaviti snimanje vlogova, tako da hvala vam na gledanju i vidimo se uskoro.